Ono za 5 milijardi godina sunce će se širiti u crvenu čin i tako će postati supernova. Sunce će tako postati supernova za 5 milijardi godina. Znači, sunce kada eksplodira posle uvećavanja, pa će nestati. Postaću mrtvi crni patuljak. Zašto se stvari crni? To ne znam kada će. A kada se sunce uvećava, mi moramo da idemo u grupu planetu. Tako god ćemo mi ići u neku drugu planetu. Sunce da se širi u crveni čin i nestaće ništa. Ništa će da nestane i onda će da nestane. One planete koje kruže oko Sunca za 5 milijardi godina Sunca će ovako onda postaje supernova, pa onda velika kuna, pa nestane, pa onda se stvori mrtvi crni patuljak. Sunce je toliko veće, kada se širi postane veće od Sirijusa A. Tako, bit će sve veći i veći i veći. Samo tri planete teče da pođe Merkur, Venera i Zemlja. Brže će da nestane i pretvorit će se u peli patuljak.